Komisija je, znači, 38 sportskih organizacija je odobreno da se finansira u 2022. godini. Neuporedivo su svi klubovi, govorimo o ovim malim klubovima, dobili mnogo veće i značajne sredstva nego što je bilo u 2021. godini. S tim što kažemo, zbog pandemije, sigurno nam je bilo održati bar taj nivo koji je bio prethodne godine i sa tim bi bili zadovoljni. Odlične rezultate beleže neki naši klubovi kada je u pitanju klub malog fudbala. Znamo da se i rukometaši, kad su oni u pitanju, bore za ulazak u Superligu, dele drugo su mesto, imaju samo jednu izgubljenu utakmicu u prethodnom periodu. Žok se takođe bori da se vrati u prvu A ligu, gde je i bio. I tako da kažem, generalno i kad pogledamo i te profesionalne klubove i rezultate, možemo biti zadovoljni i sa podeljenim sredstvima. Sad klubovi u toku ove nedelje će sklopiti ugovor sa gradom kada je u pitanju finansiranje 2022. i na neki način da se uključimo i da pošto su, kažem, značajnija sredstva podeljena, da to iz godinu u godinu bude još bolje, jer znamo da su okosnice ili osnova rada u sportu je onoliko koliko smo plaćen, jer jedan zdravi onaj stav, jedan zdravi razum, tako da mislim da mogu samo biti zadovoljni 90% i više klubova ove godine nego što je bila 2021. godina. Komisija, kažem još jednom, bilo je prepošle godine bilo oko 32-33 kluba smo finansirali sportske organizacije, a ove godine je to 38.